Kada će novi bijelo-plavi jedanaesterac? Kad će nova epizoda? Snimite novu sezonu? Sve su to pitanja koja su stizala ovdje u našu redakciju NK Osijeka. Pa evo, donosimo vam novi bijelo-plavi jedanaesterac u novom formatu, nešto više od 11 minuta svaka 3 tjedna. Pa počnimo sa jedanaestercem. Vidjeli ste kako igra, pa bi bio red da vam ga i predstavimo. Pogledajte odakle dolazi i kako se to snašao naš Marvel Valti Striker Ndokit. Je m'appelle Marvel Ndokit Valti Striker. On m'a surnommé Warid 04 depuis tout petit. C'est un nom que j'ai hérité chez les amis du quartier quand on a commencé à jouer dans le quartier. Je suis né au Congo, Brazzaville. À Brazzaville, précisément à Brazzaville. Je suis un joueur rapide, technique, un peu physique dans la bagarre, qui a la vision du jeu, qui aime toucher au ballon, qui aime donner du bon spectacle au public. J'ai débuté ma carrière au Congo-Brazzaville, comme tout jeune africain, dans les ruelles du quartier, et faire le centre de formation des jeunes avec le centre national de formation de football. Puis, intégrer un peu la cour des grands avec Cara, Tirana, puis etc. Pour moi, c'était une grande première en Europe avec le club Tirana. Pour moi, je peux dire que pour moi, Tirana, c'était comme un berceau qui m'a tout donné au niveau de l'Europe, qui m'a propulsé vers les grands clubs aujourd'hui que je me retrouve ici. Ouais, pour moi, c'était une grande expérience de jouer pour Mallorca, qui est monté en première division. Et pour Barcelona, c'était une grande expérience. Pour moi, la première impression a été bonne. La ville, bien accueillie dans la ville, et le club, les dirigeants du club qui m'ont donné la volonté de venir parce qu'ils m'ont mis dans les meilleures conditions et le coach qui m'a mis aussi dans les bonnes conditions, les coéquipiers, vraiment, je peux dire que c'était super bien. Depuis que je suis arrivé, je peux dire que j'ai vu des choses positives qui me motivent un peu plus encore à faire beaucoup plus. Juste dire aux fans que voilà, on est là pour vous donner beaucoup de plaisir. On va tout donner dans le terrain. Merci. Mnogi od vas su bili na utakmici s Rijekom i pratili ju sa svojih uobičajenih sjedala. Neki su čak i stajali. No je li itko od vas primijetio da jedan od igrača imao različite kopačke? Pogledajte kako izgleda utakmica u pripremi. Dragi gledatelji, upravo smo prošli kroz kapiju kroz koju se inače ne smije prolaziti, ali ako imate ovu ovdje akreditaciju i ako ste dio All Access kluba, onda smijete proći. Zatim se prijavljujete ovdje na našoj portirnici, kod našeg portira, a onda idete sa mnom da vam pokažem gdje se to sve ne smije ići i šta se to događa behind the scenes. Imate sa mnom priliku biti u slačionici netom prije igrača, sve je pripremljeno za njihov dolazak, ja ću im sad zamijeniti kopački. Te. Ni ja tebe niš neće. Koliko od nas?
Evo utakmica je počela, a mi brzo idemo na tribinu prije nego nismo nešto propustili. A kada se sva mjesta dolje popune, onda imate priliku biti ovdje gdje se ja sada trenutno nalazim. Uistinu je pogled prekrasan i možete uživati u utakmici. Ajmo sad gledati tu utakmicu. Hvala vam na potpori i srdačan pozdrav. Evo utakmica je završila, srećom po nas, pobjedom Osijeka. Kao što vidite, iza mene su se tribine ispraznile, ekipa sprema svoju opremu, a ja sam negdje izgleda izgubio svoju jaknu. Sami uzgajamo hranu za svoje životinje. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju, vjerujemo u dobro. Marić, Bočkaj, Majstorović, Lopa, sa naočalama, šeširom, brkovima. O čemu ja to uopće pričam? Najgledanje. Jel vidiš ti odavde mogu? Vidim svur. Ja ne vidim to. Evo ga. Jel imam naočale? Ne imaš. Vidiš naočale? Ti pita. Jel imam dugu kosu? Nemaš. Šta ovo znači? Ovo mene ovo duga kosa, mi ovo mene široka kosa. Aj. Jel imam šešir? Imaš. Ovo je velik napad. Da, da, a nije imao i šešir. Pa ima, vidi u mile i kose. Ali u bende ovo nije šešir, da se razumije. To je sve gore. Nije to šešir, bo... Šta radiš ti? Tebe niko ne šešir. Pa sve je to. Šta, nije to, znam šta je šešir. Pa sve to što je na glavi, to je šešir. Kapa, a šta ti me sad pita, da ima li kapu, ima li... Vidi čovjek, kapu. Ja ti ja kanem šiltericu. Pa ja šešir, znam šta je šešir. Diskvije kapu, šta hoćeš da ti kažem? Pa šta sad u tebi ima dva? Pa ne, mogu li ja pogoditi sad? Ajde. Je li Ugo? Nije. Dobro. Nije to dobro, radio ne ti sve. Pa ne mora, ti si krivo rekao onda, znam šta je šešir? A dobro, šta šešir ima i... Ovo je sad, šta čovjek radi, kapu, on, njemu je sve isto. U tebe stali malen i ovaj...
i kameni. Po tvojom, jel? Nije. Šta čovjek? Vratio, vratio, šta? Čovjek, ti nisi zdrav. Ima li ja išta na glavi? Hoću bendu vratiti. Vrati sve ove što imaju na glavi nešto. Kapa je to. Osim kose. Pa znaš šta je kapa, ti ne znaš šta je kapa. Pa to je sve isto, ajde. Isto, kapa i šeš. Čovjek se ne zna igrat. Jugo nije, njega ćemo šibiti. Ima li ja išta na glavi? Čekaj. Kapa, šešir. Išta. Kosa. Čovjek ne zna pravila igre. Njemu šešir. Jedno pitanje, šta te zanima? Ima lišta na glavi, šta, šta išta? Šešir. Šta je tebi šešir? Sve. Imaš? Šta sve zbog isto? Iš polje. Jedno me krivo što možda nijes polju. Ja ću sad reći. Ti reci. Hajde. Jesam Ivica. Nisi. Imam ja naočale. Nemaš. Ovo je nemoguće, ti si pogriješio. Ti si meni rekao da nemam cvike i da imam šešir. Da imaš nešto na glavi. Nešto na glavi, čovjek. Čovjek nije zdrav. Pogrešno se eliminira. Ne veze, to u njega, šta je njemu šešir? Nije možda si ovi... A dobro ste ovako. Tebe? Pita. Ja. Sam benda. Nisi. Ne, ti nisi zdrav. Nema naoča, ali imam šešir. Znači, nema više niko. To jest, ne znam šta je tebi šešir. Imam li ja bradu? Imaš. Jesam ja benda. Nisi. Isuse, dragi, moraš gađat. Jesam ja Igor Silva. Isuse, dragi, ti si Ivica. Pogodio, je? Da. Bravo, bravo. Bravo, jako dobar igrač, ali ovaj... Ali nije dobro. Danas išlo pred njih. Zakoračili smo u novu sezonu, ali imamo jednu standardnu proceduru. Ako netko od vas slučajno ne zna, u svakoj epizodi najinovativniji i najbolji komentar nagrađujemo jednim poklonom. Ovaj puta radi se o ovakvoj ovdje majici, stoga komentirajte i u idućoj epizodi možda baš vi osvojite jedno ovakvo remek djelo. Sauna, champagne lounge, jacuzzi. Kada sam to već negdje spomenuo? U sljedećem prilogu. Pitate se zašto sam hodao po blatu 5 minuta da bih došao baš ovdje. Ovdje će se u budućnosti pucati slobodnjaci, naravno nalazimo se na najvećem gradilištu u Osijeku, radi se o budućem stadionu i kampu NK Osijeka, Pampasu. Što to točno radimo i što to točno gradimo na novom kampu i stadionu NK Osijeka? Kao što već sigurno znate, lokacija već spomenutog objekta biti će Pampas, što će ujedno postati i nova gradska četvrt. Na gradilištu od preko 15 hektara u skorijoj budućnosti nalazit će se upečatljiva, prepoznatljiva i inspirativna arhitektura u obliku novog stadiona, gdje ćete moći sa svojim društvom i obitelji uživati kako u sportskim, tako i u nesportskim brojnim događanjima.
Osjećaj za pamćenje pružit će vam i potpuno natkrivena tribina sa 12.800 mjesta, gdje ćete imati priliku iskusiti nezaboravan doživljaj praćenja utakmice iz neposredne blizine terena. Sauna, jacuzzi, champagne lounge, brojni ugostiteljski objekti, fan shop, sky promenada, mobilni fan corneri, neometano praćenje utakmice i uživanje s društvom. To je samo jedan dijelić onoga što možete očekivati na novom stadionu. Ovime bismo završili ovaj naš mali obilazak već spomenutog najvećeg gradilišta u Osijeku, a ja sam se uvalio, obećao sam dečkima malo pomoć. Evo mikro. I stigo smo do kraja prve epizode. Vi nas pratite na utakmicama i svim mogućim društvenim mrežama. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo za 3 tjedna kada vam pripremamo novi 11 terac.